Dame i gospođe, radnici, seljaci i poštene inteligencije, dobroveče. Dobroveče i dobrodošli na kabare. Ko psuje, zlo ne misli. Zašto vidjet ćete kasnije u daljem toku teksta, jel te, elem reći? Evo ovako, videli ste da ovdje u kabareu igraju uglavnom dame i jedan od muškaraca sam ja, pa smo mi ovaj kabare slobodno mogli da nazovemo Sred pičaka bajoneta, straže oko nas, tiho kreće naša četa kroz i tako dalje, jel te? Ali ipak smo ostali na ovu drugu varijanti, zbog čega vidjet ćete. E, šta da vam kažem o sjebi? Pa je ovako, što si iz priloženog da vidjeti, ja sam glumac, jel te? Kad sam počeo da se bavim ovim poslom, pita mene deda, kada je sinko, šta radiš? Rekao, a bre, deda, ja sam glumac, bre, ja glumim. Ako kada je sinko, glumi, samo paznemo da tu vate. Ovako, nisam član ni jedne partije, ali ući ću u neku partiju danas ili sutra samo da bih je sjebo iznutra. Kao malo dete bio sam nosilac štafete, kao i svi mali dečki mahao sam crnoj mečki, više od bombona voleo sam drugove sa Briona, idoli, božanstva, svetinja, bili su mi drugovi sa Dedinje, a danas mi se svako čudi, jer ni sam ne znam da li sam živeo u Jugoslaviji ili u zabludi. Danas se to mnogi pitaju, sami se pitaju pa sami odgovore, valjda kao u nekom kvizu. Naše takmičare, to su Jaca, Rika i Ivana. Pa da počnemo sa pitanjima. Zašto su Albanci promenili ime i sada se zovu Šiptari? Zato što su čuli da će Šešelj klati po azbučnom redu. Kako se zove novosadski dnevnik? Politikin zabavnik. Koji je naš najviši zakonodavni akt? Pendrek! Šta se dobija kada se udruže fabrika ventilatora i elektronska industrija iz Niša? Jebi vetri! Kako se zove režiser filma koji je snimio film o životu radnika? Režiser se zove Ante Marković, a film se zove Opstanak. Zašto je kod nas bilo manje krađa pre rata? Zato što su svi komunisti pre rata bili u zatvorima. Ko su bili partizani, ako četnici? Partizani su bili naša narodno-oslobodilačka vojska koja se borila protiv okupatora, to jest Nemaca. A četnici su bili ovako, deda Stanimir, Ujka Blažas, Tri Zgoda, Kapša Pera. Šta se dobija kada se ukrste Leskovčani i Hobotnica? Jebem ti se, ne boli tasnim. Kad se ukrste Leskovčan i Hobotnica, nemam pojma, ali ne da bere papriku, nego da se pune. Kako se na hrvatskom kaže švaler? Vankućni dojebni. Ovako, kako bi se zvala mala Mo da je muško? Mali moj. Kako se na šiptarskom kaže, izvinite, molim vas, ali nisam vas baš najbolje razumeo? Šiptari kad hoće da kaže, izvinite, molim vas, nisam vas najbolje razumeo, oni to kažu ovako vrlo intelektualno, kažu... Koje je nacionalnosti bila Eva? Eva je bila Rumunka, a to je zato što samo u Rumuniji možda dobiješ pičku za jednu jabuku. Ja kad pođem u Rumuniju, gajbicu i boli me. E pa ovako, najmanji broj poena dobila je Ivana. Iza nje je Riki. Ja. I pobednik ovog našeg današnjeg kviza je Jaca. Čestitamo Jaca.
Ovako, vi ćete sad izabrati jedno putovanje, a mi ćemo vam ponuditi grad gde možete da odete. Naprimer, Sarajevo, Zagreb, Virovitica i Ljubljana. Pa ja bih Viroviticu. Divan izbor, divan. U Jesi prala noge kad si spremala onaj ručak da nas lebati? Šta je bre sad opet? Kako bre, šta je opet bre? Svaki dan mi spremaš jaja, kuvana, pržena, jaja na oko, ću počnem bre jajca da snosim bre. Vidi je počela kresta na glavu da mi raste bre. Samo se buniš, samo se buniš i galamiš. A takav si bio i od svadbe. I tad si mora da se buniš i da galamiš uvek isto. Pa da bome da sam se bunio kad sam teo ja da se vidim na venčanu sliku. A neste mjesto vidi tamo na kraj prve stani mi rebaja. Dobro, šta sad fali jaj? Jajima ništa ne fali, brženo, meni fali, meni fali. Ću dobijem beri, beri. Znaš ti šta je beri, beri? Znam. Ma đavola, znaš kad si bila mala pa se popneš na trešnje od dedaviće, beri, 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 beri. Ne bre to, žena, bre, nije to. Pa nije, nego ćeš ti da mi kažeš, jel? Ti koji si, koji si moju mamu sahranio. Pa morao sam da je sahranim kad je umrla, jebaj. Neka, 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 to mi je hvala za sve što sam uradila za tebe. Molim lepo, hvala. Šta si bre ti uradila za mene, šta si ti uradila za mene? Pa da te nisam birao na igrankama, još bi plesila s drugaricama, ma idi bre. Nemoj na pričaš, znaš, mogla sam bre da se udam za doktora. Pa što nisi, što nisi? Jedino što je našao u tebi, to onaj kamen u bubregu i ništa više. I pametan čovjek pobegao, neće da je svašta ko ja ovde, bar. Ja ti moj, da vidiš samo kako se momci okreću za mnom na ulici. Jau, guska! Misle, divio se man kupio autobusu, a oni ovamo kradu novčanik. Ma idi, bege! Pa jeste, kad ti ne izlaziš iz kola, je li tako? Pa dao sam ti jednom kola, dao sam ti kola. I sad, znaš kako te komšije zovu? Golfska struja! Udarila golfu u banderu i ceo kvartni dan nije imao struju. Znaš kako te još zovu? I Coca-Cola. Treća kola mi skokala načisto. Bre, gde ti je bre bila glava, bre? Pa na kaubi. Prošla sam ko šofer šajer. Aha, i zato si sad ko bokser u knockdownu. Ujutru ne ustaješ do 10. Tepi kad si zadnji put čistila, bre, vidi počela detina ovde da niče, bre. Tu šminku uveče kad se umiješ po 5 kila si lakša. Ej, Bože, mili čuda velikoga. A u koga lebati? U tebe sigurno nije. Ej, ne moskrećeš temo, znaš, ne moskrećeš temo. E, pa dosta si se bre ti žalio. Sad ću ja nešto da kažem, kao prvo. Ej, dobra jajca, dobra jajca, samo jajca da mi spremu. Samo jajca da mi spremu. Čuti, jedi, čuti. Mi smo u vezi razvoda, znate. Jeste, mi smo u vezi razvoda. Izvolite, izvolite, uđite. Vaše imena, molim. Ja sam Eleonora Malokecman. Malokecman je njegovo prezime, znate. Jeste, ja sam Đoka Malokecman, moje prezime. Đoka mu je samo u imenu, drugarica sudija. Inače je mali Radojica. Čekajte, čekajte, jeste li vi Đoka ili Radojica? Đoka, Đoka, drugarica sudija, Đoka. Mislim, ali, znate, ja ga zovem Đole. Nezgodno je kad se kunem da kažem Đoke mi moga. Jeste, gledaj, drugarice sudija, ono se kune u mene samo kad laži. Ti da čutiš. Dobro, dobro. Pa Đoko, kako je? Hvala na pitanju. Jedan put do dva put ne sečno. Ne pitam te to, nego kako je u kući? E, u kući ni jedan put. Eto, vidite, drugarice sudija. Njemu balegu da nacrte, to će da se izmaže. A molim vas, ja sam jedna, kako bih vam rekla, jedna visoko uzdignuta osoba. Jesi, jesi, pogotovo kad se popne na talam. Đoko, da li vi pijete? Ne, ne, drugarice sudija, ona ne pije po ubeđenju. Jeste, drugarice sudija, ona je mu ubedila. I to flašom u glavu. Da ne skinam se šir, da viš koliki flaster imam na glavu. Dobro, dobro, ko je tražio razvod? Ja sam tražio razvod. Nije, nije on, drugarice sudija. Znate, mama ga je nagovorila. Kad se posvađamo, drugarice sudija, on pakuje stvari i ide kod mame. Ba jeste, kad si mi ti gađala stolicu. Ali stolica te promašila, šta što? Stolica me promašila, se posluvatila za zamrzivač. Ali ona što me da gađa sa zamrzivač, drugarice sudija, to jebalo si majku da bi... Čekajte, zašto ste tražili razvod? Zašto? Sad ću vam objasniti, drugarice sudija, ovako.
Zateko sam je u krevetu sa nepoznatim muškarcem. Jo, što laže, drugarice sudija. Jo, kako ste samo naučili da lažeš tako, Đoko, sa nepoznatim muškarcem? Ne zna Žiku, a? I šta ste vi uradili? Ja šta sam uradio? Da. Ja šta sam uradio? Tako sam i pogledao da je posle tela da me prebije zbog toga. Ja, molim vas, drugarice sudija, kako bih mogla ja njega da bijem? Ja sam vam već rekla da sam ja jedna visoko uzdignuta osoba koja ide ispred svog vremena. E, tu je u pravu, da ide ispred svog vremena, ide. Potroširam moju zaradu bar do 2000. godine unapred, to nema da fari uopšte. Pa dobro, šta sve ja? Šta sve ja, ti? Šta ja, šta ja? Hoćeš da kažem, drugarice sudija, kako si rastrtio komšinicu sa petog sprata? Kako si je to rastrtio? Ma fiću na pešačkom prelazu, neće se vidjeti. Jeste, jeste pomno ona mala prodavačica. A šta je to bilo? Sve ću da vam, sve ću vam ispričati na druge sudije. Evo ovako je to bilo, evo ovako. Ubacim ja u prvu, u drugu, u treću. Prodavačicu. Ma ne bre, brzinu idem kolima kroz grad. I ovako idem 60, 80, stotka. Kroz grad 100. Oko 40. Kad meni iznenada izleti pešak pred noge. Ja nožnu kočicu, ona ne radi. Ja ručnu kočicu, ona ne radi. Ja u trafiku, a ona radi. Jes, jes, a u trafici jedna zgodna prodavačica. Ma de zgodna, drugarice sudija, koda je usmerena u stolarsko zanimanje, radna kod daska. Pa šta si onda našao na njoj, Đoko? Na njoj nisam našao ništa, na tebe sam našao komšija Žiku, bre! Imate li vi bar nešto zajedničko? I imamo, drugarice sudija, imamo zajedničku kupatilu iz koje ona ne izlazi. I znaš kako se siroma kupam? U lavoru, drugarice sudije, u lavoru. Uzmem lavor pa se zaperem do nekle. Pa stanem u lavor pa se zaperem od nekle. A nekle i ne pere, drugarice sudija. Ne možda stane u lavor, jeba. U redu, u redu. Prekinite, molim vas. Dakle, ovako, ako želite razvod, prvo trebate imati advokata. To vam je najmanje 20 milijardi. Administrativne takse vi plaćate. Čekaj. Sve to će pare damo da se razvodimo, jel te? Da. E, ali možete nam da daš te pare se mi ne razvodimo uopšte? Pa tako je, Đoko, sunce moje. Aj, Žika, naš čovek jebi ga. Volela me je ko Boga. Bio sam najsrećniji sretnik, ko bi rekao da joj je tečan bio četnik, ko bi rekao da joj je tečan bio četnik. Voleli smo se kao manijaci, cvetala je ljubav naša, ko bi rekao da njom je ujak bio ustaša, ko bi rekao da njom je ujak bio ustaša. Uvek sam joj bio drag, nikad joj nisam bio stran, ko bi rekao da njom je deda bio domobran, ko bi rekao da joj je deda bio domobran. Najzad sam je pročitao, pokazala je pravo lice, ko bi rekao da joj je tata nosila spomenice, ko bi rekao da joj je tata nosilac spomenice. Evo.
ne javlja se. Bože, ko je li moj kurac sad? Alo! Alo, Rike! Rike! Alo! Kafana Jugoslavija ovde, Rike ovde, alo! Alo! United States America! Oh, yes, of course! Oh, Buško, ti si! Buki, Rike ovde, pomagaj, pobrati me, Rastori mi se ova kafana Jugoslavija načisto, Evo, stolovi se rasklimatali, stolice mi polomili, ambalažu pokrali, nema ništa, Kako što hoću? Daj neki dolar da se izvadimo iz ovog, aha? Ma bre, zajebi, zali, daj neki dolar pa će zalivamo zajedno posle, Buško, Buki! Spusti slušalicu, majku mu američkoj, beme si, jevi. Ja, jeli bre? Ko mi povraća u slušalicu, bre? Ženo! Rike! Ko mi povraća u slušalicu, sino? Ko mi povraća u slušalicu, bre? Rike, kad ćeš mi kupiti bundu od Merca? Od Perca? Pa li od Perci počeli bunde da prave, a? Nije od Merca, nego od Perca. Ovo nije od Perca, nego od Merca. Evo, razumeš? Razumem. A to je jedna plemenita životinja. I od njene kože se prave bunde. Pa ti si moju kožu načisto odrala, pa možda praviš bunde kako hoćeš, pa ti nisi normalno ovakvu situaciju, te ćeš bundu ti kopojem, bre. Viš kakva je situacija u našu kafanu Jugoslavija, bre. Svaki dan mora da menjamo jelovnik, bre. Ovi iz SPS hoće svinjetinu, ovi iz SPO hoće jagnjetinu, Tuđman je da je govna. A stranka Jugoslovena? Stranka Jugoslovena, pazi, majko mu da neću iza njih posebno da spremam. Znaš koliko njih ima? Njih ima toliko da ceo kongres možda održe u telefonsku govornicu. Kad rekao telefon, je li bre, ko mi povraća u telefonsku slušalicu? Ne znam, ali pitaj onu devojčuru Ceciliju, ona sigurno zna. Sina! Srnike! Sina, malo bi žena mi tove, sina. Rike, ja ne znam ko ti je zaletio žvaku za slušalicu. Jel ti? Se rado priletio. Čuti, čuti, čuti. Ti pogleda kolona. Pokreti tigra, Rike. Ženo mi tu imate na mamu. A mišići! Ja, pa si na Što radiš ti? Čisti patos, pizda ti matra, što je radi? Kako možda me napala, bre, mi šta radim ovde? Pizdu uspostavljam dobre susedske, ove prijateljske odnose sa ovom Ceciljom, bre, ti meni napadaš ovde, šta je radim, neva? Poprava si mi, Rike, molim. Dobra, aj, sad nije važno. Rike! A zašto ti je otkopčan šlic? Pa kome sve treba da jebe majku čudo ceo ne izbao napolje, bre? Mene me zovu zmaj od snošaja. Mogu jedan put u zastopce. A! Koja si me pa ti? Ja sam Tijacke. I bila sam u komunističkoj partiji, a sad sam se prerušila u SPS. Mašala, mašala, dobro si se prerušila. Nego slušaj vamo, ovo ću ti kazat samo jedama. Slušaj ti mene vamo, ne moraš nije dama, ček prvo ja tebi da kažem. Ko će da mi plati ovo što ste jeli i pili na račun ove kuće, ove kafane Jugoslavije, bre? A koji to mi? Pa vi, bre, komunisti. E pa traži vala od komunista, mi smo ti sad socijalisti. Mašala, mašala, znači od ovoga nema ništa, pa je ovog magarca. Nema, Bogu mi. A de potrošista noke pare lebavi. E, pazi, dali smo vile na Dedinju, Brionima, Brdu kod Kranja. Brdu kod Kranja, jes, za koga si da ste toke vile lebavi? E, za najvećeg oca debe sina. Za najvećeg oca debe sina, najvećeg sina debe oca. Pa dobro, on će debe oca, ovo mi će debe moj ježa. Čekaj me, Guten Tag. Oh, guten Tag, bist du devizni, pardoniramo se. Za devizni imamo specijalne kiceji. Sa specijalni otvarači. Pardoniramo se. Šta ima ovde da se popijem? Ima sve, ali mora da se večera. Varum? Varum, zato što je taki propis ovde u našu kafanu. Pa dobro, šta ima? Pa ima sve, ali moram i kažiš prvo iz koju ste stranku. Zašto je to važno? E, pa važno je ako si od komunisti da ti donesem dedeš srpom i čekićem. Ako si za četnici, onda ti sleduje bajonet, mislim, ne u gušu, nego u tanjir. E, ako si za Hrvati i gore i za Slovenci, onda ti sleduje ruski rulet. Ruski rulet? Šta vam je to? Ruski rulet. Pečurke, pola otrovne, pola nisu po koju zavatiš. A imate li ti čurku? Čurku?
Ja. A ne, to mi je žena, nju ne služimo. A divlju svinju? Divlju svinju! Ja. Imamo domaću, da se čekate, mi će go iznerviramo pa će podivljati. A imate li vi advokata? Advokata imamo, ali umemo ga, spremimo mnogo žilav, znate. Slušajte vi, ja sam iz Ujedinjenih nacionalnosti. Jao, vi ste vi posmatrači. A vi ovde vređate elementarna, ljudska prava. Ne, be, druže, opasno se ti zajebo, mi nikome ne vređamo ovde tamo posla, bre. A da li se kod vas potkala parola zelenih? S hrbe na vrbe! S hrbe na vrbe, vi ću je zeleni, ja, mami. Ne, tamo posla. Mi možda jesmo parolirali ovo Hrvate na rate i Slovence u dupence, ali ovo ne. Vidite, eto vidite. Ma mi vidimo, ali vi ne vidite, besedi, druže, sad će vidi, zbre, kažete, ovo kafana Jugoslavija, mi smo do skoro bili kao patni, sad smo se malo rasturili, to nema pojma, da mi imamo ove sve igre i predigre za sve nacije i nacionalnosti, sad će vidi ženom. O, kaj, sad će vidi, mi pevamo, igramo, sve radnje radimo, nema da fali uopšte, mi pipa ženu, pošto će ti pribijem, mi baš ti nagledam. Kruzo šitari, kaj. Ko to kaže, ko to njaže, narodnost je malja, nije malja, nije malja, sad se umnožalja. Da se vodi iz mora dva putića, vode na dve stranke, ne znam koju ću da biram iz moje palanke. Biljana platno beleše na ohridski te izvori, nas Makedonce zajebaše, šiptari te na izbori. Zeleno, zeleno, zeleno je sve, zeleni se od Prištine do Banja Luke. Adame, Huseine, zeleni brate, za zeleni bliski istok do Amerike. A za cigari kaže, moja žena smatra da je Kleopatra, nema kraja mojoj sreći, ja sam rabzi streći. Egipat, Egipat, odande su moji, Egipat, Egipat, i zbog nas postoji, joho! Joj, joj, smo se sastali redari, čisto krvni NDH čuvari. Jedan, dva, NDH! Negde oko 12 sati, već mi valja ustajati, a me mrzim. Da ustanem, neću, neću kičmu da uganem. Oha! Slovenska naša dežela, cincinga, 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 canca, od juge se ocepila, cincinga, cincinga, canca, za jugu me boli dupe, tam, tam. Poštovani gledalci, došli smo sa našom televizijskom ekipom u posetu našem predsjedničkom kandidatu da vidimo gde je i šta radi u krugu svoje porodice. Ja se nadam da ćemo vam pružiti pravu sliku o ovoj porodici. Dobro veče. Dobro veče. Kako ste? Vi ste supruga. Jeste, mi smo supruga. Jelte, možda pređemo vama u spolaću sobu? Nećemo oći iz tehničkih razloga. A, iz te... A, znate, tamo mi je interijer nekako frapantni, znate. Ali stvarno nećemo. Nećemo oći. Dobro, ništa, da, izvolite, sedite. Izvolite, sedite. Evo sad ćemo mi da se spremimo. Đoko! Đoko! A? Đoko, pozovi Izabelu da ti pomogu da prebacite klavir s kujnu. A di ćemo ga, bre, ženu? Pa ovde, bre, Đoko, ovde, zar moram sve da ti objašnjavam? Ovde ga donesi. Ajde, a što ne pređem u spavaču sobu, bre, što sam juče ja ceo dan kucao oni gobleni po zidovi, bre, žena. Stekni ti razlozi, Đoko, istekni ti i ne pričaj da mnogo ne radi, molim. Ajde. Dobro, bre, žena. Mamo, šta da obučem? Dobro veče, kaže prvo. Dobro veče. Elanora, sine, Elorke se ne haljin iz Veneciju, iz Trst, Mila, da ti mene pitaš šta da obučeš. Ajde, brže na oblači. Dobro, ajde, brže. Izabela, kćeri! Molim bre, mama, što me zoveš? Dosta bre. Ajde, trkni, trkni se kod komšinice, lajte, pozadnje vi
violinu od njene ćerke Sene. Ali mama, ona svira violončelo. Bože, pa ti to i uzmi, pa nećeš na čelo da ga stavljaš, ima lepo da ga sviraš kao violinu. Ajde, brze! Đoko! Đoko, šta bi staj klavir? Đoko, no poskidamo saksije! Pazi mi na asparagu, Đoko, molim te! Jo, znate mi to zbog ovo sveće čuvamo, zbog ekologije, znate, za građivanje. Nego, znate, htjela sam da vas zamolim nešto. Nemojte ponovo da zapitkujete ovog mog džaka. On je telemaraš, ima da se zbunim, a sredeno sam se u sve... U sreću. Da se ne varam, on je bio predsjednički kandidat. Pa jeste, znate, on je bio, ali ja sam u stvari trebala da se prijavim, znate. A gdje smo kod došli tamo, ja nisam bila ponela ličnu. Kako što pa rekao, ajte, šta je tu, ajte, i džoko! Jesma! Molim, kaži džoko! Džoko! Kaži džoko! Džoko! Šta hoćeš ga? Pa neću ništa, nego ovaj klavir ne možda prođe kroz vrata da ga rasklapamo. Nemamo vremena, Đoko, što to nisi mislio na vreme, bre? Pa ne znam, bre, žena, ja sam mislio da... Sredi se to malo, Đoko, bre, sredi se, vidi na što liče, bre, čoveče, stavi mašu. Pa si vidio ovog Đurića, bre? Ha? Sine Đurića, pa let, pa plako, visok, pa plave oče, pa rupica na bradu, zubi kolu mura, bre, si... Jesi, ja sad ga zovu Barbika. Dobro, Đoko, jesi vidio Slobu? Pa Slobu nisam vidio ovo kad se predstavljali mi ovo za stranke, on nije teo se predstavljali. Dobro, dobro, Đoko, ajde, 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 Đoko, brže malo, brže. Mama! Molim, gdje ti violina? Nema niko kod kuće. Jao, to je ona namerno. E, vidiš, namerno samo da nam da violinu. E, si vidio, Đoko? A kad su oni bili na TV, ti si zvao da im čestitaš kako su ispali. Zubi ti ispali, da Bog da. Mama, mama! Ako pa zovi opet, zovi. Znate, ovaj komšija je isto bio predsjednički kandidat, znate. On, njemu potpisali ovi do peti sprat, a nama ovi od petog sprata. I kad su oni bili na TV, ja im dali gobleni, vi i stolnici, sve im dao. Eto, šta hoćeš? Neko zvoni. Ne otvaraj! Ne otvaraj, nek zvoni! Jao! Jao, to je neko iz familiju. Čuli da koji nas došao TV, pa došli oni da se slikaju. Mama, morim, ne otvaraj! Eleonora, kćeri! Mali, mamo. Bože, bože, Eleonoro, sinku, to da igraš balet. Pa ja sam se za televizor obukla. Pa za televizor ja i govorim, guskodno, za televizor ja i govorim. Pa mamo, kako ću kad ne umem da igram balet? Kako bre ne umeš, bre, čera, šta igraš ono, kako se ono zove? U Obrašeni. U Obrašeni, čekaj. Pa igram folklor, mamo. Gospode Bože, hoće da kaže, vidi gospođo, muž je predsjednički kandidat, a čerka igra potresuljku, izlazi ja pred televizor više! Srpiće mi pokre. Eleonora! Eleonora, si kupila praktičnu ženu? Dobro, daj tati neka čita. Ja, živka, ne monstram o tome, pa te ja da čitam praktičnu ženu, će me zajebavaju, nemoj molim. Nemoj. Dobre, Đako, muča, muča. A šta hoćeš, bre, da ti dam? Da ti dam orkanski visel, pa da te sutra pite u kancelariju. Šta si Đako ono čitao, šta će da im kažeš, pa ne znam, pa... Pa si vidio kako Petrović, bre, drži idiota pod mišku, a? Vidio sam dva idiota i on je onaj pod mišku, ba. Nego neću praktičnu ženu, nemoj sram o tome. Sedi, molim te, tu i čitaj. Daj mi bazar. Bre, nasmeši se, bre, malo, Đoko, nasmeši se, ne slikaš se za ličnu kartu, maj. Pa što da se smem kad je okolo, neće se vidim od novinu, da je? E, pa ti se smej kad okrećeš mi, stavim. I zavila, sine! Mali! Slušaj, sine, ti ćeš ovdje, sine, da vežbaš karatu. Šta da vežbam? Karatu, bre, sine, zašto? Eleonora, sine! Može ovako, mamo? Eto, ti ćeš tu da igraš balet. A ja ne znam da li da ovdje radim kao malo aerobika. Pa ne znam, ništa ti ne, ništa ti ne znam, bolje gledaj u to. Ja obrežem, kad bi imali neki instrumenat u kuću pa da zasvira neko... Ja znam da sviram u češalje. Znaš, ti u šupljeg... Žoko? Nemoj ti me prekidaš, molim. Sedi tu, čitaj. Evo, mora sine, molim, mamo. Ja sam skučila ti lepo. Jesam, mamo. Dobro, nemoj neko me prekidam pola izlaganje. Mi smo spremni. Šta bi? Nestade struja! Restrikcija! Ma kakva bre restrikcija? To su i ovi iz SPS. Samo da ih mi ne ugrožavamo i da ne isponijamo položaj bre! Lapuže!
istina je sve što kaže, samo narod mnogo laže. A novine, kada listam, svog sreće, tada blistam, lideri su čili zdravi. Vulkanizera, šta si došla kod mene, ba? Ja. Šta hoćeš? Pa šta hoću, hoću da me zašiješ malo. Jes, hoćeš na mašinu, na ruke te zašijem, jebaga, pazi majku mu, slušaj. Ja radim samo do dva, sad je pet do dva, aj zdravo im. Ne bre, pa pet do dva nemoj, molim ti se. Pa vidi da pet do dva dok ja upišem podatke, dok vidim šta ti je, od nas u četiri. A meni niko neće da plaće preko vremeni rad ovde, bre. Ja, ovde rešim preko na miting ovde, Ajde, samo mirno i dostojanstveno, molim te, daj mi ruku vama. Samo da ti kažem, nož mi odneo sekret. Ti mene zebaš, a? Toliki jak sekret imaš da odneo nož, pazi majku mu, je. A bre, nije bre nego sekret na MG-a, šiptar da izviniš, razumiješ? A, pa to je onda na nacionalističku bazu, ja tu ne smem da se mešam uopšte. A bre, nije bre, doktore, živi ti za sve su kriv, moj muž i komšije. A gde ti je muž? Pa muž mi u bolnicu, ja. A šta će u bolnicu? Je mu nešto, šta mu je? Pa ništa mu nije. Pa šta će u bolnicu komu ništa nije? Pa tamo radi. A komšija je li on u bolnicu? Ne, on je siroma bio u bolnicu, a sad je u mrtvačnicu. Prebacili ga sad tamo radi. Ne bre, sa goru na poslu čovjek. Mrtav? Pa mrtav, na čisto. Sa goreo na poslu? Jes. Pazi majku mu, da kod nas ima takvi što zagorevoj na poslu, ne bi dogurali dobi dok ne smetali. Pa vatrogasac bre! Dobro be sad, kakve veze ima sad tvoj komšija, tvoj muž, ovo prase, ovaj bre... Ja, bre, dok... Čekaj, tebe ništa ne razumem, bre, ženo, ništa te ja ne razumem, bre, razumeš ti mene? Ja, bre... Komšija načisto izgore! Načisto, nismo imali ništa da zamezim od njega, bre. Od koga be da mezite, od komšiju? A ne, bre, od prasence. Ništa tebe, ženo, ne razumem. A bre, sad ću ti objasniti. Ona njeva buriđica bila do naš svinja. I kad je počelo da gori, moj muž mi kao na ovo komšiju vatrogasca kaže zajebi ti, kaže buriđinicu, nego mi spašavaj svinje. I ovaj uskoči, razumeš, spasi dve svinje, jedno prase, ali ono pa zadnje ovde i ono i komšija. Dobro be, dobro ću te pregledat, majče te pregledat, daj mi ruku ovo, majče. Ajde. Lele, 2:15. Lele, ajde. Udahni, izdahni. Udahni, izdahni, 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 umri, majko! Bebe, jao, koko, kuka, šest, znaš šta? Idi na očno, oni rade do četiri, ajde si god! Moj, molim te, jao, što da radim? Evo ću platit, mama. Pa šta će platiš, bre, čero, šta će platiš kad nemam rezervni delovi za tebe, bre? Nemam rezervni delovi, bre. Uspavljujemo sa buji paji. Od lekovi imam samo aspirini. Znaš koliko hazaplas imam? Ne. Znaš koliko? Koliko te kusta ti zalepim? Veće manje te bole, će manje se čuje se kad se dereš. Ti si došla meni, se žališ kako ti ne možeš, a ja mogu. Pazi majku mu. Znaš koga kola imam? Ovo Lidska. Kad mi dođe, znaš kako ulazim u njih? Sa kašiku za cipele. A stan znaš koliki mi je? Ne. Kad mi dođe komšija, ja moram da izađem. Nema mesta za obojicu. I ti meni vičeš kako ti ne možeš, a ja mogu, pazi majku mu, idi bre gore kod ovih pa se kod njih žali. Što oni ko vojagi nemaju ništa.
A vamo kuću prepisali na ženu, kola na svastiku, decu na komšiju. Kod njih se bre žali, ve, šta hoćeš od mene, ve? A ta rana mora se otvori, bre, da se pogleda, da se očisti. Otvaraj, bre, ljubim! Otvaraj, pa šta ti mi što sam ja carinik, pa te otvaram i zatvaram kao putnu torbu, Iva. Jel tako? Tako. Znaš šta, doktore? Šta? Ne ručaš mi se, znaš, hajde zdravo. Čekaj, bre, decim, ve! Ja, idem kod onog šiptara da me dotepa, da se više ne mučimo ovako, ajde zdravo! Ej, ležaj! O, kolega! Ja, doktore, pomagaj, ja! Ja, doktore, pomagaj, ja! Ajde! S ove strane. Ja, hoću, doktore, ja, pomagaj. Ja, pomagaj, boli me. Boli me leva mošnica, ja. Ja. Šta te boli? Ovo, bre, levo jaje, bre. Znači, testi si vas. Ma, bre, kakvi testi si, muda, muda me bole, doktore, pomagaj, treći im kod gruje, bre, zajebi me više, ja. Otekle mi kod da imam kvasac u gaće, ja. Pa dobro, šta onda? Pa ništa, došao sam da me lečiš i koliko će to da košta. Da košta? Da košta. Slušajte, druže, u našoj ustanovi lečenje je apsolutno besplatno. Ma bre, znam da je besplatno, nego ko ćete da košta, brade, govori, ne mogu ja izgledati. Ja sam rekao besplatno, 300 marke. A mam bre, doktore, pa ne lečiš mi bre ceo, nego samo jedno jajce, be. Osim toga daleko od glavu. 300? Neću razgovarati. E, sad dogovorimo je, aj 100 marke plus sirenje jaja, jajačku košku ne moja. Domaći sira? Domaći sira, evo. Ajde vaš. Dogovorili smo se. Nego daj sad da pogledam da vidim. Da pogledaš? Da pogledaš, da ne stiskaš. Neću da stiskam, daj da vidim. Ajde. Ajde. Ja, ne, doktore, ne, ne, ne! Rešio si načisto da mordišeš me, doktore, ne. Jeli, pošto ti je bre to? Ovo, pa ne znam, bre, da nije možda od seksa, bre, doktore. Meni baba umrela od seksa. Kako baba možda umre od seksa? Pa sjebala se ni stepenice. A inače, znaš kako, doktore? Mene zovu Mile Nice, što u prevodu znači lepi Mile. Inače, zovu me i Kentaur. Tebe? Pola čovek, pola konj. A samo su žene znali u kom sam delu konj. Ja to mogu da ti pričam tu u tomovi knjigi da izlazim, doktore, to nema da pali uopšte. Znaš šta, pričaj ti, a ja ću da rešavam ukrštene reči. Bolje ti da rešavaš moja muda nego ukrštene reči. Ne, ne, slušam te ja, samo ti pričaj. Da, evo ovako. 60. neku godinu kad su novine u najveće pisale za ljubav između Žaklinu i Onazisa, Žaklina čuje ovu pesmu Đoku Balaševićevo važne, ljubav jebe me, jahte ostala bogatstva. I ona se zaljubi u mene. Ej, Mile, izvini, kaže, grad u Italiju tri slova. Trs! I sad razumeš. Ali ona, znaš, očigledno mene nisko držala kad je mislila da ja nemam nikakvu vezu sa mafiju, ciju i ostali špijunski elementi. Sad, ovaj mafija meni učini uslugu i u koka Kennedy smetak u čelo. I sad Kennedy mrtav, on nazi star, Žaklina dolazi kod mene, pa da mi pred noge, počne da mi gricka nokti na nogi od nervozu. Mile, kaže, deo kopna koji najviše zadire u more. Vr! Pa da mi pred noge, počne da mi gricka nokti na nogi od nervozu, kao jao, Mile, ja samo tebe volim. Ja go pogledam se s ove moje urokljive oči, pa ću mu kažem, slušaj, Žaklino, ič te nebem. Kaže, cveće koje najduže traje. Veštačko cveće. E, pa i sad ovako. Posle nje upoznamo onog glumca, najpoznato, onaj Rock Hudson, kako beše. On be peral, be. Jer ovo me da imamo ovih homoseksualni odnosi, me rekao, odnosi se ti u tri lepe pizde, matre, znaš. Razumiješ njega? A, kaži. 12, ovo piše, marka gramofona. Stereo. A jel misliš da je stereo? U svet postoje tri marke. Philips, Gudig i stereo, piši slovo, nema da pavljamo. E, sad ovako. E, posle upoznam moju veliku ljubav, Barbaru Streisand. A to bila ljubav od dva dana, znaš? Jer jedan put dok smo vodili ljubav, ona tela da mi stera okos njeno sići. A jebem ja takvu jebačinu kad treba oči da izgubim. E, kad smo kod toga, Mile, vidi. Kaži. Kad smo kod toga, piše ovako, ženski polni organ.
Uspravno ili vodoravno? Kako? Vodoravno, onda su usta. Sad ću ti pričam od moju veliku ljubav Boderek. Ležim ja tako i pušim, znaš ja uvijek pušim posle seksa. Boderek mi leži na grudi, igra se s glačke pred temi kike. Ja gledam u sjelicu od sto sveće pa ću mu kažem, slušaj Bosiljka, to bu pravo ovo botovu kao umetničko jebaje. Rekao, slušaj Bosiljka, rekao, ovako više ne ide. Rekao, ja više ne digram Tarzan ovaj film, trebao sam digram Tarzan, nije možda što režira. Jer kad počnemo da vodimo ljubav, razumeš, na cijelu jednu traku, ona počne se daleko od Tarzanu. A ja sa Tarzan pizu matra, ne, ona, što kaže? Kaže, organsko jedinjenje. Kako se obeležava? Sa S-I-P. Sapun. Organsko jedinjenje. E, ako je organsko, onda sperma, pismo. Ti, bre, doktore, ništa ne znaš, be. Pa meni je Silvija Kristal na grudi pevala, kaže, na čaršafu ostale su dve, tri kapi krvi. To je znak, mile, da si bio krvi, lele, što me bole muda, joo. Joo. Mile. Kaže, a šta je ovo, najteža konjska, šta je? A to, to nisam znao da rešim, kaže, najteža konjska bolest. Smrt. Čekaj, ima ovdje i ovo. Kaže, telefonski poziv. Zvrr! Doktore, da izvineš na izraz, mnogo si glupe. Ne možeš gledeš, a stvarno si glup. Ko je da, moj drugar? Pođe mi tako da vatamo ženske. Uvatimo tri. Meni tri, njemu nijedna. Mi to kao komunizm. Svakom prema potrebama i prema mogućnostima. A ja kad jebem, ja jebem, to nema da fali. Jo, što me volemo da me doktore, ne volemo. Znaš ti da se ovo ovde ništa bre ne slaže? Pa ne možda gledaj. Kad si glume, doktore, jo, pomaga me, šale ti ovo ovde kod mene, nemo to zajebi, jo. A to? Ajde. To mora da recnemo. Dobre, da resniš. Mora se malo recniti. Pa šta bi bilo kad bi ja svakom dao da resni pomalo, šta će meni ostane mi, jebi se dupe. Mile, ako hoćeš da recnemo, onda sira jaja, ono, ako ne, 300 marki. 300? 300 marki. Odi, doktore, ti kajem nešto za 300 marki, odi. Odi, doktore, odi i šapnem nešto. Da se, 300? Da se, moje nanu ti, ti će mene već od 300 marki. Ale Aleksandar Sepa Valavički, Navar Salim ili Patagorski? Dobro, dobro, Ace.
Namar sad mi je da potekne. Aco. Sa prezimena. Dakle, ti si došao ovde da mi tebi odredimo rod. E, što se roda tiče, ja sam dvopolac. U gaći imam onu stvar, a sam u duši pizda. Dečko, ne to, nego rod vojske gde će da služiš. Jao, za vojsku, jao, molim se, ko može u vojsku, ja bi malo u konjicu, znate. Ja bi malo da jašem, znate. Da jašem. Ja sam do 7. godine sam sisao, pa sam počeo da jašem sad malo vojsku, da jašem. E pa ne može. A što ne može? Konjica je ukinuta. Ej, ja baš sam te. Znaš šta, ja ću tebe lepo u pešadiju. Ne, nemoj u pešadiju, ej, nemoj smrde mi noge, nemoj molim te. Dobro, onda u podmor. Ne, u podmoricu. Spam pur da otvorem prozor, nemoj. E, slušaj, auto jedinicu, da viš što sam ja vozio, opasno sam vozio. Kako si vozio? Ja sam vozio traktor Ferbusonac sa priključnicama i sa bez priključnicama, sve sam vozio. To znaš kako sam vozio, ovako. Aco! Čekaj da ga parkiram. Karburator mu nešto zajebava, nema. Aco, slušaj ovako. Kaži. Jedno pitanje za tebe. Kamion od 6 tona ulazi u krivinu na levo. Dobro. Pod uglom od 60 stepeni. Dobro. Koji je tom prilikom točak najmanje opterećen? Točak koji je najmanje opterećen je rezervni točak, a? A to nije. Nije. Ne znam, ja ne znam što da radim s tobom. Ej, znam što je, molite se obraćajce, molite ako možete se obraćajce. Ja sam bio po razne zemlje pa sam vidio kako oni regulišu saobraćaj, ja bi sad u vojsku mogla da regulišem, da bude, a? E, može? Može, ajde. Vidim kako se tu. Evo, prvo ovako. Prvo sam bio u Ameriki, znaš. Oni svi, kao bići, kaže... Posle Amerike sam bio u Francusku. Oni bre svinju bavnici, kaže... Ja žetem da je bemal ne smem. Kaj je Francuz? Posle Francuski sam bio u Kinu, čiju hal hokaj. Posle Kine odu u Japan, kaže Japanac. Biciklu ću dovedem drugari pa ćemo meni u kaj! Nemaš biciklu. Imam kola, ću sedem u kola pa ću dovedem drugari pa ćemo meni u kaj! Nema benzina. Pizdu vodi! Za kog ti navijaš za kamer, za mene pizdu vodi! Ću zapali veliku vatru pa će oni da vide vatru pa neću dan u kamer! Kiša. Kiša. Ću malo psuke! Pa će me vide, pa neće udar u kamer! Magla! Magla! Ubijem ga! Šta ću? Šta ću? Ubijem ga, šta ću? Ču da odem kod moju babu! Pa ću kažem, dođi babo da vidiš sudar kakav u životu nisi vidjela! Ne idu! Vi
Sijević! Anastasijeviću! A gde je taj Anastasijević, bre? Ja! Što se tereš, bre? Ja se ne vidim, sam odgovara kratko i jasno po vojnički. Priš. Razumem, goskaptene! A šta razumeš? Ništa, goskaptene! Ali mi je rečeno što god vi kažete, kajem razumem. Mogu da stane na mesto uvoljno? Staj na mesto uvoljno. Stani lepo, bre! Pa ne umem lepše, jel? Anastasijeviću! Ili bre, gde ti je kapa tebi? A gde je tebi Slovenija, majke ti ga? Nećemo tome, bre. Mnogo si loš vojnik, Anastasijeviću, i imam neko pitanje za tebe. Izvolite ga! Ali pazi, molim te. Idemo. Prvo pitanje, kaži ti meni šta je to radioaktivnost? Radioaktivnost? Da. Radioaktivnost je kada vojnici aktivno slušaju radio. Kako se deli gas maska? Na gas i masku, misli. A kako se deli puška? Puška se deli svakom vojniku po jedna puška. Po jedna puška. A kad čistiš tu jednu pušku, na što treba da obratiš pažnju? Kada čistim pušku, ja treba da obratim pažnju na broj puške. Bravo, a zašto? Pa da načistim tuđu pušku, jeba. Ili, kad se komanduje uzbunu vojsci? Lele, uzbuna se komanduje kad mom drugaru Miki stigne paket od kuće. Tad se svi skupimo da idemo, tamo ima svašta, ima ko pasice, pa švarbe, pa... A šta radiš ti u slučaju te uzbune? Uzbudim se. Uzbudiš se, a kako se uzbudiš? Strašno se uzbudim. Ili, a u činove se razumeš? Eš. E, ko je to čin vojnik sa jednom belom zvezdicom? Vojnik sa jednom belom zvezdicom je kaplar. Bravo, a sa dve zvezdice? Dva kaplara. Ili, kaži ti meni koji je najopasniji zagušljivac u našoj vojsci? Moj drugar Žika. On kad prdne sve ne poguši, pa to ne da smrdi, ej! Ti bez oči, jebalo si majku! A koja je najopasnija bomba u našoj vojsci? Seks bomba. A znaš kako vojska kaže, bolje kurac u ruci nego pička na grani, Idemo sad nešto iz taktičke obuke. Izvolite ga. Ti si komandir jednog odrenja. Ja komandir? Zamisli. Ujebote. I... Zamisli! A, da. Zamišljam. Zamisli, ti si komandir jednog odrenja i nalazite se u ovakvoj situaciji. Ispred vas je more. Dobro, Tosijeviću! Zamišljam. Ja ti sad dajem primer. More. Slušaj. Opojili ste, ispred vas je more. More. Tamo je neprijateljska pešadija. Ovamo konjica. Od ozgo avijacija. A od pozadije artiljerija. I ne da nas bribija, Anastasijević. Nego rasipuje. To. E. I šta sad ti komanduješ svojim vojnicima? A napred more. Da, more. Ovamo konjica. Juriš! Bravo! U more na kupanje! Mislio sam da se zaperemo malo pred bitku, pa se bijemo mi posle. A sad imamo ovakvu situaciju. Ti si sad običan vojnik, je tako? Jesi. Mi smo u rovovima, ovde neprijatelj negde tamo, razumeš, i sad tvoj komandir kaže Juriš! Čovek na čoveka! Šta sad? Pa zamolim komandanta mi pokaže mog čoveka. Možda bi se mi dogovorimo se ne bijemo, jer još ljudi. Ili, da li, kako ti stoji s orijentacijom? Odlično, ti... Pazi ovako. Tako kako stojiš, i gledano ispred tebe je... Pa, Anastasijević, ispred tebe je... Sestruma, bebe, mak se setim. Sever. Sever, da bome, sever, be, konju jedan, Anastasijević. Da malo bolje zagledam, stvarno sever, man! Sever! Znači, rekli smo... Sever. Da je to tamo sever. Da, dakle, bome, sever. Sever, onda s ove strane dođe z... Z. Sever i zap, zap... Zaplanje! Zapad, bre! Zapad, da bome! Konju jedan sever! Konju jedan, ne! Anastasijeviću, konju jedan! Sever, zapad, zapad i ist! Ist! Isto to! A, isto, da bome, isto, isto. Sever, zapad, istok, a od pozadi je? Iza mi je ranac.
zadnje pitanje. Molim te, pazi dobro. Pazim. E, vidi ovako. Ti si vojnik u nekoj kasarni, je li tako, i jednog dana šta? Šta? Poseta. Meni? Tebi. Ujevo se. Ti uđeš na kapiju, a kad pogledaš ono, plavuša. Ujevo. A? To mene. Tako da je plavuša. I ono, razumeš, dosta. Zamislao sam se mnogo. Dobiješ dozvolu, odeš u grad, vojska nema para, gde ćeš, šta ćeš, ono već pada mnak, liznu materinu. U park nema svetla i ono na klupicu, lepo. Dođe, da, sve o, i... A čekaj, zbog čega mi to sve to, ovaj, ti mene pa pitaš? Ovaj, to ima veze s nečim? O vojnoj tajni, šta je to vojna tajna? A pa znam ja šta je vojna tajna, pa ja znam šta je vojna tajna, sad ću ti objasnim ja. Evo ovako, vojna tajna, mislim, kao što samo ime kaže, mislim, vojna tajna, mislim, Telem reći, ako gledamo po Freudu, mislim, evo ovako sad ću ja, ako gledamo po Freudu, mislim, vojna tajna, vojna tajna, Lepo sam rekao da ti pomogu. Ajmo zajedno. Ajde. Vojna tajna! Da se mi vratimo na plavušu i pa glebi ti Zbog toga sledi ovaj primjer, tako, e. I plavuša mi u parki ovo. U park tamo, nema sve to na klupu, sve ovo ono i posle svega toga, šta ne smeš da joj kažeš? Njoj. A nikako. Pa ne smem da kajem da sam oženjen. Napolje. Marš pre napolje, bre! Ja sam sad zajedno, bre, baš marš napolje! Demonstranti, bre, šefe, da sam se maskirao demonstranta, a? Dobro, pero sedi. Ne mogu da sedim, šefe. Toliko sam se dobro maskirao da ovi naši mislili da sam njiho, pa me naši prebili. I sve bio po donja leđa, ne mogu da sedim uopšte. Dobro, pero. Zvao sam te, pero. Prijavili te. E, da ne plaćam televizijsku pretplatu za to? Ne, nego te prijavio jedan građanin, kaže da si mu ubio kuću. A, pa šefe, morao sam da ga ubijem, bre, šefe, ono pošlo na mene. Ovaj čovek kaže, pero, da je bilo uštrojeno. Pa ono možda jeste bilo uštrojeno, ali ja se nisam pašio čime je Benjamin će me pojede, Eva. Jao, pero, lak si na pištolju, pero. Ma nisam, bre, šefe. Jesi, kad smo bili na Kosovu, pucao si. Pa jesam, šefe, pucao sam, pošto ste vi naredili, pucao sam u vazduh. Aha. A odakle onoliko povređenih šipera? Pa oni, bre, lete, šefe, lete. Šta će on u vazduh kad ja pucam gore, Evi?
A što si pretresao šiptarke, Pero? Pa morao sam da ih pretrisam pre šefe, oni nose ni mantili do zemlju. Šta ja znam šta je ona ima ispod mantilu? Zostavim ja jednu i kajem, dize mantil, ona podigne mantil, ej. A noge ko antilopa, ej. Tanki, krivi i dlakavi. Oba tu bilo meni nešto sumnjivo, rekao, šta je ovo, šta je ovo? Ma kaj, zajebali me, ma gubi pa mi prodali tako dlakave čarape. Pa ja zima i kona mene, razove, rekao, skine čarape, me skine čarape. Pero! Molim. Vidim da ste bili dvojce. Tako? Jeste, ja i Laza. A gde je on? Laza na bolovanju. Šta mu je? Pa našli mu doktori gvožđe u... U krvi? Ma ne bre, nego u stomaku. Jeo burek od ovih šiptari doline. Jebo, ja li ćem, nemo Lazo, nemo... E, šefe, ja predlažem da mi Lazo izbacimo iz miliciju. On je mnogo gluplji nego što naše pravilo službe nalaže. Evo sad ću ti pričam šta je bilo. Patroliramo nazdvica, patroliramo. Kad ja vidim mrtva ptica, neku bio pticu, rek... Reko, bre, Lazo, reko, vidi mrtva ptica, ovi će, de. Mnogo glupka, ja ti šepci. Dobro, Pero, znači ti si šiptare zbog toga posle za osvetu sve podavio, a? Ma nisam ih ja podavio, šefe, sami se podavili. Sve ću ti pričam šta je bilo, neću dolažem životom, je ovako bilo. Šetam ja pored onog driva i vidim kopao bagjer, napravio vir, ama bre, drvo da baciš ima da potone, nema plivanja uopšte. Vidim ja to, pouzim jednu tablu i napišem. Šipterima najstrože zabranjeno kupanje, u potpisu Republika Srbija. Oni koji kako prođe pročita, izina tripaju i daju se ko bilići, ko je. Ide jedan, nema keče, uđe on u vodu, reko, e, povrati me, ovi će, molim. Reko, ništa, plive. Znači, Pero, ti si gledo. Nisam, čito novine, šefe. Ja. Dobro, a ti inače znaš da plivaš, ili tako? Ko ja? Ej, bre, šefe, plivam, ja to nema da fali. Pa jeste, vidim ovde pre dve godine na milicijskom takmičenju u Zagrebu, tebe su diskvalifikovali. Šta je to? Zagreb, kad smo bili ovo, kad smo još bili ovo, pa smo milicijskom takmičenju. Znaš ti pričam, neću da lažem života mi, šefe, živiti, neću da, evo ko je bilo. Imali smo, znaš, ovo sve, ovo takmičenje i prvo si imali plivanje. I sad stao ja pored onog bazena i gledam, oni se kupaju unutra. Kad priđe meni dan, kaže, ajde, kaže, ulazi u vodu, reko, neka, fale, ja sam već piški, reko, neće. Babre, kaže, pokvasi se. Reko, što je danas subota? Reko, znam, mi se kupamo subotom. Babre, kaže, da plivaš. Gde bi rekao da plivam, kaže, tamo po vamo. Reko, što dijem tamo po vamo, kad sam već ovde, ba. On izgleda bio poručnik, čipa oko glubje, ba. A poslije za skoku dalje, tu sam bio najbolji. Skočio sam 214 metara u dalje. 214? Jeste. Ajde. Pa nije to malo čudno, Pero, a? Ma da više i meni mi bilo čudno. Zatrčim se ja, znaš, i skočim. Vidim odvezena mi pertla. Savijem se da vežem pertlu kad vidim ja još letim je vode. Letim ko šitari na Kosovo. Je. Dobro, Pero. E, a ovo nacionalizam šta je? E, a šefe, a meni u stvari nisu zbog toga diskvalifikovali, nego me diskvalifikovali zbog, kažu, Pero nacionalista. A evo šta je bilo, neću lažem živiti, neću, evo ovako je bilo. Poslije to plivanje u ogled, evo ja odem u ne njihov restoran, dođe konobar, kaže, kaj ćete, rekao, daj mi supu, on piše juhu. Rekao, daj mi leba, on piše kruha. Rekao, daj mi pasulj, on piše grah. Rekao, daj mi srpsku kobajsu, pička ti matre, nikak, ko ćeš to da prevedeš? Odem tamo da kupim kartu za voz, kad me već najurili, onaj kaže, rekao, daj mi jednu kartu za voz, kaže, za vlak. Rekao, neću se vlačim, nego ću se vozi, bre, rekao. I zbog toga to šebe neće nije. Dobro, ajde sad onako ljudski da mi kažem, što si bre ubio onog psa? Rugov! Ma nisam bre šefe, promašili smo ga za oko, e! Ero bre! Šunja... A... Kuče od onog građanina, što si ubio? Jel hoćeš pošteno ti gajem šefe? Ajde. Zajebalo me bre. A? Ma ne bre, nego ovaj građanin što še dao kuće, kaže... Jeli bre, kaže, e, znaš, kaže, što se vi milicajci školite u Sremsku Kamenicu, a kučići vam se školuju u Niš? Rekao, nemam pojma. Kaj da ne prepisujete dan od drugog. Evo tako, tako, izvadi pištolj, ubijem Đukjevića, me zajedno. Ajde, Pero, slobodno si. E, šefe, mogu da idem ja, e? Možeš. Opet idem ja na ove demonstracije, znaš, maskiram se ja ovo pa se nabijem u ne demonstracije, znaš, i viknem, oa! To zadno vikne, ua, ja pendrek pa udri, lele, šefe. Još imamo ovi novi, ovi električni pendreci, ej. Ma krško mu nije ravan, šefe, ima da svetle ko Las Vegas, šefe, ništa ne vrini, šefe. Šefe. Thank you.
se, dame i gospođe, za vas smo spremili jednu predstavu, jel te, mi smo to spremali, to glumili, to nema da fali, to uopšte, molim vas. Nego pre toga te da vam kažem, vidite li bre kakva je situacija u našu zemlju, jel te, rasturi smo se načisto. Nekad smo pevali, niko ne može da nas rastavi, a danas jebo nas ko nas sastavi. Himnu pevamo sa Hej Slovenija, ste prevareni. Kolo, kolo, naokolo, vilo, vito, plako, vito, ajte, braćo, amo, amo, da se skupa pocepamo. Samo Slovenci ovo pocepamo mogu i pogrešno da protumače, jebate. Bolje se cepaju. Znaš kako ih zovu? Krka Novo mesto. Ma idi, molim se. Davimo se, davimo, traži se spasilac Gnjurac, stvoreni smo u jajcu, otišli smo u... Neću da rimujem. Brod tone... A dobro je plutao, ej, 50 godina. Ej, onaj Titanik potonuo još iste večeri. A naš Titanik 50 godina, oho! Vozi ga, Miško! Nego šta sam teo da vam kajem, molim vas, ovo je bila zebance, sad molim vas ozbiljno. Spremili smo vam jednu predstavu. Ovu predstavu, tako je nešto pisao onaj William Bića Shakespeare. Ej, jeste. Mi smo to gledali, to se sve trenirali, uvežbavali, nema da fali uopšte života mi, sad će vidite, nema više smejanja, sad krv do kolena, pazite. San letnje noći, tadadadum, aha, pajte ovo. Glavni junaci u ovu tragediju su klamudije što krati mač! Znate kako? Nismo mogli da nađemo... On je njoj recitovao, kaže, lutam bradom, ne bi li te susro. A kad sam te susro, oba sam se obradovao. Onda imamo jedan sit. Da, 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 da! Ja mnogo volim da se penjem na zid. Kad se ja popnem na zid, ne možeš me skinu kod dete strešnju. Zaglumi se ja malo, ajmo dalje. Pazite, onda imamo jedan mesec. Da, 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 da! Po mogućstvu pun, ovaj nije puno, pa će ga napunimo. Onda imamo grob. Da, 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 da! To je grobna tatka Onanija. Onda imamo dobru vilu Kleopatku. Da, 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 da! I da vam objasnim, imamo jedan lik, a jebeš mu mater, trebao lav pravi, a nismo mogli da vedemo pravo glava, ovdje pojede narod, jebeš mu mater, da što ide nekako. I sad, traži smo i nađe smo, a on pa ono, kako se na latinski kaže, la peder, jel tako? Ajde, la rave! Da, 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 da! Počinjemo, pazite, prvi čin, prvi čin. Ali ja da odem. Slobodno glasni, ja s tom. Ajde, ne, glumi bi. Ja sam zid što vam kvari vid. Ovo je rupa u zidu kroz koju se ljubavnici vidu. Tega klamudije. Ali ne prestane ova vika. Evo naših ljubavnika. Tega klamudije. O, Palija! Čekaj, stani! Da vam kažem nešto, glupci, to su goveda, jebeš! Govedo, obično me, vezbali smo me, mesec dana imao tekst učio. Zdravstva težina mi je, znate šta? Ja sam ovo žiro, to nemoj, molim vas, moram malo da budete strpljiva, jebi ga, to je takva kontracepcija odrežna. Ovdje draskate trešina mora da bude kad ikneš, kad uđe, pa kad se pojavi, krupan, lep je, dobro je. Pa kad ikne, ooooooo, čekaj jebemo, matelo, moradimo, glupce zove, pajte mu ne, ošto da daš, moram, samo da se, evo sekundari, pa čekaj.
nema dve sekunde, viš prvi put svim čoveka, da ću pokajme, on ću doraditi jednu meševa. Lep, dečko, lep. Dostave! Pa je sad ovako, prema njoj treba da vikneš, o, šest puta onako krupno, ako ne možeš da pamtiš, čitaj. Sad vikneš, o, onako i onako, aj, vikneš, o, aj. O. Opalija, u ovoj brašnoj noći čekam kad ćeš meni doći. Dej budu pali, ajde već. Evo mene, klamudije moj, čekam dodir tvoj. Na krilima sva letim tebi ja. Mrzim ovaj zid što nam pari vid. Nego da se vidimo na grob gde počiva moj tetatko Onanije. To je žarka želja srca moga, a nadam se i tvoga. I moga, i moga. I njegovoga srca ne mogu površno da smatate, ajde, gotovo, prvi čin. Prvi čin je uvek uvod, je li tako, pađite? Sada počinjemo drugi čin, pazi sad ovde, ovo je postije, počinje drama, evote, pađite, ajmo, gde si da jebe, gulci me. Već ga odbijemo klatu, jebeš ga, daj, da me treba. Ljudi čekaju, ovde čekaju, drama se odbija, oni izlaze, kolegi, piške. Evo te drama, ovdje je teška, čekamo šta će bude ovdje sad. Ljudi su u iščekivanju, grickaju nokte, jebote, vola, vola, hajde. Hajde mesec u treći. Ja sam mesec koji sija, sija, sija. U ovoj noćnoj kmini gledam šta se dole čim. Čuti naučila tekstovići. Hajde ti sad. Ich bin grob. Hajde ne seri, be. Ich bin grob, pa da nećeš dajte dožati pravo ovde, majdje. Ich bin grob. Ću te pošaljim na tebe na Kosovo, tamo razibuju grobovi, jeba, ću ti na onu pičku. Hajde, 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 pobe srpski glasno, jasno, be. Ja sam grob. Na kome se voleše i umreše gore pomenuti ljubavnici. Al da ne serem ja po mnogo, pažnju molim, ali strogo. Ala, lera, evo ruka, evo. Kako ruka groba igraš na mnu tijelu, evo, evo. Ajde, opali. Ko je sad? Klamudije. Klamudije, ba. Ovi ne zna ni ko šta igra, jebamo. Govedove, kajem glumci to govedove, ej, bez palo to. Po gradu šetaju seljaci, nema sumnje, neki će dobaci. Trupka ko mečka jeba, majku. Ajde me glumite, ajde me drama, me ovdje što odbija jebote kad režiraš tako, ajde. Na sastanak stižem rano, evo mesec već je svano. Mesec bre ne sviće. Čujem čak i tiče. Čekaj. Kaži, čuči čavka na vrčanca. Čuči čavka na vrčanca. A te ne vrmo ovega kurca, heeej! Jaj, si vidio glumci, nađeš ne zna čuviš jedna razliku, jaj! Ajde sad, jebi ga, ljudi platili kartu, šta sad radim, ajde! Pa ne, sa... Ha? Pa što mi kajem, šta ti mene odati, ne znam ništa kogo vedno, bre, gaj, baj sad, ona je dramska težina, sad se ovde pojavljuje, šta sad? Pojavljuje se lav, ona je stigla, nema klamudija, ali se pojavljuje jedan lav, strašan lav. Ajde, lave! Ajde, lave! Ajde, lave, pojdi ti ga na mi! Ajde! Što mamu, što ne mene, pederčno ni jedna. Dragi gledalci, znate, moj tekstić u ovoj predstavi je jako mali i beznačajan, ali ja ću snagom svoga talenta i volje da vam dočarim ovaj likčić. Ja ću sad, evo ovako. Nabijem ti vr, avočku. Ju, šta će ovaj tu? Od njega me vatastra i unese spadam ja, a tres. Ja, tako sam mi uplašio, najčisto sam mi uplašio. E tako da ide, i neću s tobom morati. Čekaj, da će me,
menjačene moje, ovde sad ljudi čekaju dramu ovde. Šta se sad događa? Pojavljuje se klamudije. Sa malim zakašnjenjem, klamudijem. O, Palija, da li si došla na mojega tatka grobo? Čudno do... Ali javaj, šta se ovo zbiva, o palica moja čudan sanak sniva. O, Palio, o, Palio, koli te opali, opali mu ga. O, majko, majko, što me rodi, kad sreće nemam ja. A pogledujem. A pogledaj nju, ona pala mrtva još i peva. O, majko, majko, to je jevo te. Ti si pre mrtva, bebo, tebe nema ne zna kaj sad, e. Ko je glumac, jevo te, nema to mrtva, to ne. O, majko, majko, jebo. Ajde pa ti sam ne gleda, daj glumine tu. Probošću se ovom sabljom britkom, da ne čeznem ja za vodom pitkom. Teo da kaj pičkom govedom, e. Probošću levu i, pred, i desnu predkomoru srca, ne dam životu da me više štrca. Nemo prca da govoriš, a ja. Bot, bot, umro sam ja. Drama, vi iščekujete šta dalje, aha, evo da. Sad se budi i sna upalio. Kuku! Kuku, leje crni klamudije! Da ti me ostaviš mladu i na jebanu! Zovom mladu, ne mogu ti pomogli, ma ovo ne jebanu si. Neću se natura. Sad, pa je sad. Pojavljuje se dobra vila Kleopatka. Ajde. Ja sam dobra vila Kleopatka, suknica mi kratka. Jebi ga, nema pare, nema za topli obrok, je. Vidiš da izdise, spusta se i gdje kako da. E, čujete li šta ova priča je? A vi posadnje, čujete li šta priča je? E, čujete? E, ima neko, čujete li posadnje šta priča ova? Pa šta slušate, pička mu mater, je? Zašto ste plaćali kartu, odiš kući? Pita majka, šta si gledao, jebem njega. Pričaš i nešto, mandaši se, jebem njega. Ovdje ide drama u pičku, mater, ja režirao mjesec dana, oni učili tekst, ova jebem njega. Ja sve čuo. Nisa šta čuo, ništa vidio, jebem njega. Nešto se mandaše po poznicu, mandaše što psovali, jebem njega. Jel mogu nešto da kažem? Tako me ti već. Sve ispržo. Ja se za njega ne plašim uopšte, on je sidu preležao na noge. Slušaj, ćero, ti ovdje moraš da grmneš da onaj što u zadnji red ništa ne čuje, da i on čuje. Da opravdamo i on što je kupio kartu slobodno, glasno, jasno, jako, molim te. Ja sam dobra vila Kleopatka, suknica mi kratka, pa sam zato sad. Ajde, još malo jače, jače. Ja ne mogu. Ja sam dobra vila Kleopatka, suknica mi kratka, pa sam zato slatka. Ala vera, ala vera. I ne treba ti pare za topli obrok, mi možda možeš se dreš kvalite. Aj sad ti. E, onda se budi ova... Ti se probudila, šta se dalje događa? O, a, dobom. O, palice, draga, koga tražiš vraga? On je mrtav i ne samo da se ušutio, nego se i ukrutio. Ko se ukrutio? A, ne, moj površno da shvatate. On kad diga je mrtvac, on se sav ukrutio, opasan je. On nam je najbolji mrtvak u trupu ovde. Ukruti se da viš, nema to, ovo je mrtvo, nema. E sad, ajde. Šta da činim, šta da radim? Da li sebi srdašce da vadim? Lele Saške! Lele Tugo! Ne preostaje ti ništa drugo. Pusti taj mac, nemamo drugi bevajki, ti ga pusti me! Šta bi tobe, jeli?
Pa meni cijela koncepcija predstave na ovo ubistvo na kraju na boz bligo. Ajde mu stani bre, to mora da bude bre ko ovaj bre Miloš Obilić ovog cara Murata od učkura do beloga grla je od tebe. Dobro, ti nemaš učkur, imaš pičkur, ali to je od tebe. To mora da bude Hani Kiri, jebote Bog da kunje krv ovde na publiku, drama jebote krv je. Ja sam tako razmišljao, znate šta, da znajmo veštačke sise, znate. I ona kad napravi ovako, da to kunje krv odavde se u publiku, jao, vidi krva, jebote evo. A mi smo smjeli lima na sebe, pa onda će da povuče na gori. I ovo, moralo to sve tako da bude. Mora da bude ubistvo, samo ubistvo, jebote evo, ajde. Aplauze, stilio! Glumcu mora da daš podršku, evo. Još jednom samo za vas, umire Opalija, evo! A vidi ga ovaj ukrućen i on aplodira je. Hoćeš ti razmestim ja tebi tu, a? Dobro, nije za spavu, ajmo dalje. Ajde sad ti budiš Undrija Mundrija. Undrija Mundrija, čarolija probudi klamudija. Tebi ti se ne dizes gleda. Lepo ti tu da li... Ajde mu stani me glumi do daljnjega bre. Sa glumom nastavi. O, Kleopatrike, spasiteljko moja, dođi da ti dam jedan poljubac. I oni su živjeli dugo i srećno, a? Ovo je bila predstava, šta vam neću naći?